Zahvaljujući sredstvima Ministarstva zaštite životne sredine, mi smo dobili značajne sredstva u iznosu od 5 miliona dinara za uklanjanje, zapravo za saniranje i uklanjanje divljih deponija na teritoriji naše opštine. Dobili smo sredstva za saniranje deponije ovde u Kraljevcima i u susednom selu Dobrinci. Mi kao opština smo učestvovali sa još dodatnih 5 miliona dinara. Ovo su dragocena sredstva i pomoć zapravo koju već od početka godine dobijemo od Ministarstva zaštite životne sredine, jer zaista se trudimo da uredimo našu životnu sredinu, da živimo u jednoj čistijoj i lepšoj sredini. Uklonjeno je oko 700 divljih deponija, dva konkursa, dosta opština i gradova. Što se tiče i divljih deponija i nastanka, treba da se radi na svesti svakog građanina. Drago mi je što vidimo ovde u Rumi da se stvarno radi i ide se ka tome da se spreči taj neki ekološki problem. A ekološki problem jesu ove divlje deponije, da ih u Srbiji ima preko 3.500. Gde smo mi sad uspeli tih 700 deponija zajedno u saradnji sa jedinicama lokalne samouprave i moram da pohvalim i opštinu Rumu koja radi i sama, bez pomoći ministarstva, da uklanja sa lokacija gde su nastale divlje deponije, uklanja otpad. Što se tiče, kažem, u narednom periodu mi smo obezbedili i kamere i video nadzor i sad sam i pričao sa predsednicom i objasnio da može da nam se obrati, da im i mi to omogućimo, da ipak sprečimo ovakav nastanak ovih divljih deponija.